Zdravo dragi moji i dobro mi došli. Podcast Tajne uspešnog email marketinga je emisija za sve preduzetnice, vlasnice malih i srednjih biznisa koje žele da postanu zvezde email marketinga, kreirajući email marketing i newsletter strategije koje će povezati sa klijentima i kupcima, razviti lični brand i povećati prodaju. Jer ako niste čuli, dobar email marketing daleko se čuje. Vaš domaćin je moja malenkost Dragana Repac, email marketing savjetnik, MailerLite ekspert i newsletter mentor. Dobar dan, dragi moji slušaoci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Tajne uspešnog email marketinga. Danas smo za mene u još jednoj posebnoj epizodi jer imam čast da ugostim sjajnu Anđelku Petrović. Anđelka je autorka knjige o jednorazima, magiji i kritičkom mišljenju, inspirativni vodič za pedagoško-metodičku praksu, koja je svojevrsni izdavački fenomen, a koja govori o školi, nastavnicima, učenicima, roditeljima, čitanju i učenju. Anđelka je profesorka srpskog jezika i književnosti, dobitnica Fulbrightove stipendije i stipendije Nobelovog muzeja, a od 2025. godine i jedna od 4 nacionalna AI navigatora u okviru Erasmus projekta. Uz sve to je i kreatorka Instagram profila Just Srpski, gde okuplja sve one koje vole školu i autorka newslettera koji me inspiriše svakog četvrtka ujutru. Ona je jedna od onih čije newslettere, bez obzira na broj karaktera, čitamo u dahu. Anđelku poznajem već dugo, upoznali smo se na jednoj edukaciji i od tada je pratim i međusobno se podržavamo. I upravo zato jedva čekam da je i vi upoznate, stoga ne bih dužila dalje ovaj zvanični deo. Anđelka, dobro mi došla, veliko ti hvala što si ovde i ja bih te zamolila za one možda koji te tek sada upoznaju, reci nam čime se baviš, malo nam to još objasni i koje su to teme koje tebe najviše okupiraju, da kažem, u ovom trenutku. Najprije da ti se zahvalim na pozivu i za mene je ovo velika radost što i na ovaj način možemo da sarađujemo, budući da si ti od samih početaka mog Instagram profila i pojavljivanja u tom online svetu velika podrška od webinara koji sam organizovala, pa evo sad do newslettera. Što se tiče predstavljanja, ti si rekla gotovo sve ono što je najvažnije. Ja sam nastavnica književnosti, radim u Beogradu u matematičkoj gimnaziji. Tu radim od prvog dana svog bavljenja školom, predavala sam osnovcima jer mi upisujemo decu od 7. razreda. Sada predajem samo srednjoškolcima i negde posle korone, odnosno zatvaranja škola, potom i mog pojavljivanja na RTS-u kao nastavnika koji je 4 meseca predavao celoj Srbiji književnost, ja sam se odlučila da je vreme da napravim najpre svoj YouTube kanal, a potom Instagram profil. I taj Instagram profil, evo, od tad do sad, koliko je to već skoro 5 godina, ima nešto preko 30.000 pratilaca. To su uglavnom nastavnici, dakle moje kolege, roditelji, đaci, zatim ljudi koji cene obrazovanje, koji prate sve ono što se u obrazovanju dešava i zbog svoje dece, a i zbog svojih ličnih interesovanja. I taj profil je tu, bar sudeći po komentarima ljudi koji mi pišu, da ih motiviše i inspiriše, jer je naš posao izuzetno važan i vredan, ali kao verovatno i u svakom poslu dešavaju se ti padovi kada se ne osjećamo baš najprijatnije u svojoj nastavničkoj koži i kada nam treba neka vrsta podstreka da bismo nastavili dalje, tako da, eto kažem, sudeći po komentarima mojih kolega i koleginica, taj profil je u stvari jedan veliki izvor onoga što je motivišuće, što je inspirišuće i što dobar broj nastavnika i nadahnjuje da se možda okušaju i nekim novim stvarima, kao što je recimo za nastavnike je nova veštačka inteligencija, iako svi znamo da nije baš apsolutna novost. Tako je. Pa moram da kažem, jako pohvalno, inspirativno, stvarno svaka čast. Ja mislim da smo se ti i ja negdje upoznale
tu na početku, baš na našoj onoj zajedničkoj edukaciji. Dobro, novina kod tebe je i knjiga. Neću puno nešto da insistiram. Rekla sam kako se knjiga zove, tako da stavit ćemo svakako i u opis podcast epizode naziv tačan i knjige i možemo ubaciti čak i link gde može knjiga da se kupi, zato što mislim da je izuzetno korisna i baš sam onako oduševljena tim, da kažem, podatkom i tom činjenicom da je knjiga ugledala svetlost dana. Mi ćemo se nekako ovde, mislim, pošto je podcast o email marketingu, najviše baviti tvojim newsletterom, tako da bi moje sledeće pitanje bilo u stvari šta je tebe motivisalo da pokreneš svoj newsletter i koliko dugo ga već pišeš? Što se tiče samog newslettera, ja sam na obuci iz copywritinga od moje učiteljice Snežane Marković saznala i shvatila da je newsletter najpogodnije sredstvo prodaje i to je bilo pre nekoliko godina kada ja jesam tu informaciju primila k znanju, ali nisam primenila u praksi jer se nisam osjećala ni spremnom, a ni sposobnom da se bavim newsletterom. Imala sam osjećaj da još neko vreme treba da dozvolim sebi da postojim u online svetu dok ne steknem neku vrstu samopouzdanja, ako je samopouzdanje uopšte potrebno za takvu vrstu pojavljivanja. I kako je vreme prolazilo, desila se u stvari ona stvar na koju je mene Snežana i upozorila, a to je da baveći se prodajom na Instagramu se strašno umaram. Umaram se do te mere da odustajem od prodaje nekih svojih proizvoda koji su zaista bili kvalitetni i imala sam dobru povratnu informaciju od ljudi koji kupuju moje radionice, ali je mene strašno zamarala prodaja. Dakle, to je bila jedna stvar koja me je podsjetila da postoji newsletter. Druga stvar je bila to što sam shvatila da mi ograničen broj karaktera na Instagramu često nije dovoljan da kažem sve ono što mislim da bi trebalo da podelim sa kolegama, a opet s druge strane ta koncizna forma često može da dovede do neke vrste zabune, nerazumevanja, nedovoljno dobro iskomunicirane poruke, a newsletter je tu jedno široko polje kome to šta može da bude vrlo jasno i precizno kazano ili podeljeno. I onda kad su se tako nekako sklopile stvari u mojoj glavi, ja sam odlučila da pokrenem svoj newsletter i u početku sam uradila nešto što sam odmah znala da je greška, ali valjda čovjek dok se ne slupa u tim svojim greškama i ne nauči šta treba da radi, a to je što sam pomislila da te platforme za slanje newslettera, s obzirom da su velikoj većini slučajeva intuitivne, da ja time mogu da ovladam sama. I što se tiče tog tehničkog dela, mislim da bi sve brže i lakše bilo, odnosno ne mislim nego znam, jer na kraju krajeva sam te i pozvala da bi to brže i lakše bilo, a onda je se desila još jedna stvar, a to je da sam ja podcenila svoju Instagram publiku i pretplativši se na jednu platformu, odnosno na onaj broj besplatnih čitalaca koje mi ta platforma nudi, sam shvatila da je taj broj meni postao tesan već posle 3 dana. Dakle, ja sam mislila da ću mesecima koristiti tu platformu i onda sam shvatila da je to mene nadišlo u svakom mogućem smislu, u tehničkom naročito, da mi je potrebno prebacivanje na MailerLite i tu nije bilo dvojbe koga ću pozvati, zato što smo nas dve već sarađivale, zato što sam znala da se baviš newsletterom i zato što sam znala da se baviš MailerLiteom. Dakle, sve stvari su se nekako sklopile kako treba. I zahvaljujući tvojoj umešnosti ja sam, posle par sati imala sve napravljeno tako da funkcioniše i naravno da se pokazalo ono što mi jeste kazano, da je neuporedivo lakše svoj proizvod plasirati preko newslettera. Sa druge strane, to je tako jedna fina, prijatna, intimna komunikacija gde ja sa ljudima sa kojima komuniciram zahvaljujući newsletteru doživljavamo se gotovo kao poznanici, iako se možda nikada nećemo videti ili ćemo se možda nekada sresti i onda je naravno i broj ljudi koji prati moj newsletter četvrtkom u 8 sati značajno porastao, tako da je taj newsletter u stvari u ovom trenutku verovatno nešto što ja najradije i pišem. Za sad nemam problem u smislu inspiracije, pravim neke kraće pauze koje mislim da su dobre i za čitaoce i za mene, ali to je jedna zaista prijatna forma koju bih preporučila i svakome ko zazire
ili ima bilo koju vrstu straha od pojavljivanja na društvenim mrežama koje možda zahtevaju sliku, možda zahtevaju video, sve to može i u newsletter da se stavi, ali nije nužno. Tako da, eto, ta avantura traje tek nekoliko meseci, to je od letos počelo, a ja imam osjećaj kao da pišem newsletter, ne znam, bar nekoliko godina i stvarno jeste jedna divna praksa, jedan poseban vid pisanja koji meni naročito prija. Da, mislim ja sad iz ugla tvog čitaoca govorim, meni izuzetno prijaju i koja god nekako da je tema, mislim da sam to čak i jednom na LinkedInu i pisala o tome, odnosno mislim da sam te spomenula možda u nekom komentaru, da je to jedini newsletter kojem ja apsolutno ne primećujem dužinu, znači to jednostavno kreneš da čitaš i ti moraš da ga iskonzumiraš u tom jednom dahu, tebi leži pisanje i s obzirom na to čime se ti baviš i generalno je tako, mislim, inspirativan je izuzetno Instagram profil, ali za mene je newsletter tip top i drago mi je da si se tu baš onako pronašla i da jeste to kanal neki sa kojim ti rezonuješ i sad možemo da kažemo da ti, mislim, ne verujem da je sad samo do newslettera, verovatno i do Instagrama i do drugih kanala gde se ti se pojavljuješ, ali mi možemo da kažemo da su tvoji termini mahom popunjeni, da je onako vrlo ograničen broj termina za konsultacije, mentorski program je već uveliko, da kažemo, popunjen, lista čekanja za 2027. godinu je tu, tako da stvarno svaka čast, velika onako podrška i bilo mi je stvarno veliko zadovoljstvo da budem, ajde da kažemo, jedan mali delić tog procesa. Ti si sad u suštini pričala malo i o nekim izazovima, ali volela bih da mi kažeš što se tiče newslettera, da li je tehnički taj izazov u stvari bio za tebe najveći ili postoji još nešto što te je možda, da kažemo, ometalo u principu da uvedeš taj newsletter kao svoju, da kažemo, praksu. Jasno mi je da je tu bilo potrebno, da kažemo, neko vreme za sazrevanje i da su bile neke, eto, da kažemo, tehnički izazovi. Da li si imala još nekih ovako izazova? Mislim da su ove pauze što si spomenula izuzetno korisne, ali volela bi, eto, čisto da podeliš sa slušalcima kako ti regulišeš taj kontinuitet i tu svoju doslednost. Što se tiče izazova, mislim da se, bar u mom slučaju, oni završavaju onog trenutka kada je nešto čime se ja bavim, a u ovom slučaju je to newsletter postavljeno na dobar i siguran temelj, odnosno osnovu. I u tom smislu, ja i kad radim sa nastavnicima koji bi želeli da pokrenu newsletter i da ga koriste, uvijek im kažem da je najjeftinija usluga ona koju platim. Dakle, štedi mi vreme, štedi mi suočavanje sa sopstvenim frustracijama jer nešto ne umem i ne znam i nešto što bi, zašto tebi treba 3 sata, meni treba 7, a tih 7 sati ja nemam na raspolaganju i nisam baš raspoložena da učim jednu takvu veštinu, jer na kraju krajeva neću se ja ni baviti postavljanjem newslettera, ja ću njega pisati, ali mi je vrlo važno da sve ostalo funkcioniše. Upoznavala sam se ujedno i sa samom platformom, ali to je već bilo u opuštenijim okolnostima jer je newsletter funkcionisao, a onda sam shvatila recimo da mi dozvoljava da pravim grupe, da imam grupu ljudi koja prati moj redovni newsletter, da imam grupu koja pripada mom mentorskom programu, grupa ljudi koja se javlja na konsultacije, dakle da ne moram da sve ljude zatrpavam informacijama koje im nisu važne. I u tom smislu i ljudi koji dolaze u moj čitalački klub također su selektovani u posebnu grupu zato što nekoga ko se prijavljuje za moje konsultacije možda uopšte ne interesuje neka informacija tipa šta čitamo u februaru, a i sama znaš, ja bar ne podnosim da mi se zatrpava inbox koje kakvim mailovima i sadržajima koji me ne zanimaju. Mislim da to nije ni korektno prema ljudima koji su se prijavili na mailing listu da ih zatrpavam sadržajima koji im nisu bitni. Što se tiče samih tema, one su se u početku same nekako nametale i usklađujem ih sa onim što je trenutno aktuelno u ponudi koju ja imam, ali istovremeno vrlo često na Instagramu pitam ljude šta je za njih relevantna tema, jer vodim računa o tome da su to ljudi koji ne moraju to da čitaju, ali koji žele da čitaju moj newsletter i na kraju krajeva
čini mi se da je red da ih pitam šta su za njih aktuelne teme, šta bi njima bilo relevantno, a da ja umem ili mogu da nešto kažem o toj temi. Tako da to su nekako dva glavna izvora iz kojih crpim ideje, ono što interesuje moje čitaoce i ono što je trenutno aktuelno, recimo kada se bavim svojim čitalačkim klubom, pa ako je tema od sad februara do jula porodica, onda su moji newsletteri tematski i bili povezani sa onim što je porodica i porodični život, tako da te tekstove mogu da čitaju i ljudi koji neće doći na moju radionicu, ali se prepoznaju jer svi mi imamo neko porodično okruženje koje je u manjoj ili većoj meri slično i onda je taj tekst namenjen toj ciljnoj grupi koja, kažem, nije nužno usmerena na moju čitaonicu, a ljudi koji će dolaziti na čitaonicu, oni onda nekako dvostruko kodirano čitaju taj tekst. Jeste, to je sjajno. Meni se izuzetno sviđaju tvoji newsletteri, imala si baš jedno, pa sad kad su bile ove slave, baš je bila onako jedna serija jako interesantnih mailova, tako da sigurna sam da uživaju. Šta se po tvom mišljenju, ajde da kažemo, promenilo od kada redovno pišeš te newslettere? Sad tu nekako najviše mislim, voljela bi da podeliš taj odnos konkretno, malo smo možda već i pričale o toj temi, dakle kako ljudi reaguju, povezala si se sa nekim ljudima sa kojima apsolutno se možda ni ne poznaješ nikada. Kakve su generalno reakcije i kako se to tebi ovako, da kažem, sviđa i čini? Newsletter ima tu jednu čar za koju sam ja teorijski znala, ali nije mi delovala 100% uverljivo dok nisam probala, a to je da se on, bar od onih sredstava komunikacije koje ja sada koristim, razlikuje po tome to je komunikacija bliska, intimna i to je meni delovalo neverovatno. Kako možeš, mislim, po čemu se on razlikuje od DM-a na Instagramu, razlikuje se po svemu i vidim da se razlikuje između ostalog i po tome šta su sve ljudi spremni da mi napišu, da podele sa mnom. Ono što je jako interesantno i to je recimo mnogo dobra preporuka za ljude koji se misle u kom formatu da se pojave, dok na Instagramu ne mogu da se sačuvam od hejtera, od ljudi koji ne vole to što ja radim ili ne prepoznaju vrednost u tome što ja radim. Newsletter je mesto gde su se ljudi svojom voljom prijavili i komentare koje dobijam, ne samo što su oni afirmativni, u redu je što su afirmativni, znači mi da mi neko napiše da je to što sam ja napisala u redu i dobro, ali se nekako ostvaruje jedna posebna vrsta komunikacije koja mislim da je nemoguća na društvenoj mreži i to je doslovno svake nedelje. Dakle, ja bez ikakvog preterivanja u trenutku kada pošaljem taj newsletter dobijam u prvi mah bar 10-15 mailova koji su odgovori ili reakcije. Nekada je to samo emotikon, a nekada je čitav tekst zbog podudarnosti koju smo čitalac i ja pronašli razmenjujući informacije iz tog newslettera. Tako da dešava se, na primjer, evo pre neki dan sam dobila odgovore na neki newsletter koji je pisan pre mesec dana, ali to je takođe jedna velika blagodet newslettera i to znam i sama iz svog iskustva kao neko ko prati i čita različite newslettere, a to je da ja često nemam vremena ili nemam koncentrisanog vremena da nešto pročitam, ali to pouzdano ostaje u mom mailu i ja mogu tome da se vratim i ne moram, kao kada mi ljudi pišu na Instagramu, ja ne mogu da nađem ono nešto što mi je nekad koristilo, sve je u mom inboxu i znam čiji mail tražim i sa velikom lakoćom taj tekst pronalazim, vraćam mu se, ponovo pročitam ili pročitam prvi put zato što nisam stigla. Tako da je to jedna posebna vrsta komfora koju newsletter donosi, a koju recimo Instagram jer je brz i jer je vizuelan, on to ne može da priušti kao što može newsletter. Mada kažem, evo ja sam počela, pošto nekako osvajam taj prostor newslettera, počela sam da ubacujem i neke slike, pa sam ovladala i sa onim dugmićima, pa znam da ubacim i link, pa ću verovatno u jednom trenutku ubacivati i video, ali sam samo objasnila sebi da to radim postepeno i da radim smisleno, ne efekta radi, nego kad stvarno ima smisla da nešto stavim u taj newsletter i da ne primoravam sebe da ovladavam sad svim spektakularnim veštinama koje newsletter nudi, jer će to da mi onda stvori pritisak, a ja ne želim da newsletter bude mesto na kom ja osjećam pritisak.
Bravo, baš mi se sviđa kako si to rekla, zato što neki dan sam imala jednu situaciju, učim jedan potpuno novi program i tako sam krenula malo i da se, da kažemo, nerviram. Potpuno nova platforma i sebi sam stvorila taj pritisak da bi mi muž rekao čekaj, daj sebi malo vremena, ne moraš sve to sad odjednom, ajde da vidimo šta ti je neki prvi prioritet, jer na kraju krajeva kao i kod tebe newsletter je ipak pismo, pre svega. Znači na prvom mestu on je pismo i najbitnije je da ima dobar copy, odnosno dobar tekst, što tebi savršeno ide, a evo sviđaju mi se i ovi elementi koje polako ubacuješ, jutros je tu bio i link za konsultacije, što me onako baš posebno obradovalo, tako da sjajno. No, ajde, sad pričali smo malo da dobiješ i dosta nekih odgovora, tako da sam prilično sigurna da tvoji čitaoci rezonuju i pronađu se prosto u tvom sadržaju, ali šta ti misliš ili šta ti oni generalno kažu, šta se njima konkretno baš dopada? Da li je to tvoj taj neki stil pisanja koji mene lično recimo izuzetno oduševljava ili su to neke ton komunikacije, prosto ta neka istrajnost? Šta je to na što oni najviše, da kažemo, reaguju i sa čim se povezuju? Pa, otprilike je to u duhu ovoga što si sama kazala, dakle ima ljudi kojima generalno moj način i stil pisanja odgovara i to je nešto što mi svi imamo u svom iskustvu. Dakle, postoje ljudi čije tekstove ja volim da čitam bez obzira, ajde da kažem gotovo bez obzira na sadržinu. Sa druge strane, mislim da je najveći broj odgovora na moj newsletter koja dobijem to prepoznavanje. Dakle, da su se ljudi u tome što sam ja napisala prepoznali, da smo se na neki način povezali, da li je to na osnovu onog što je privatno doživljeno iskustvo ili je to profesionalno. Nebitno je u suštini nekada se te dve stvari preklope, ali u velikoj meri govorim o nekoj vrsti sličnog iskustva i baš kad pratim Instagram analitiku, verujem da se ona dosta podudara i sa analitikom mog newslettera. Taj newsletter u najvećem broju slučajeva, ne isključivo, ali u najvećem broju slučajeva i čitaju žene koje su oko mojih godina, ima i značajno mlađih, nešto malo ima i starijih, ali otuda to valjda prepoznavanje jer smo nekako prešle taj isti saznajni i formativni put i evo baš jutros je bio odgovor na moj newsletter da ga žena koja mi je to napisala je rekla ja ga čitam da bih svaki put sebi klivnula glavom i rekla tako je. Da jednostavno dobija potvrdu za sve ono što je ona prošla, saznala, naučila, primenila i da je to samo kao, eto, ona potvrda za kojom svi mi žudimo. Dakle, da mi samo neko kaže, ja to isto tako radim i nije loše, ovde sam zapela, ovde sam napredovala i u tom smislu taj nivo identifikacije je, mislim, ono što je najznačajnije, bar u mom newsletteru. Jeste, da ti neko kaže, to je skroz ok što ti se dešava i to što prolaziš, nekako mi stvarno volimo to da čujemo. Pa, super. Kako si uspela nekako da taj newsletter, šta si uradila možda da ti ne bude toliko obaveza, da postane nekako, da kažemo, deo tvoje rutine? Spomenula si da inspiraciju i teme pronalaziš kroz svoje i upite u DM i Instagram profil, ali ima nešto što ti onako možda još donekle, da kažemo, olakšava taj posao, znači da ti nije neki pritisak, nego prosto da je deo tvog nekog svakodnevnog dana? Znaš kako, ja pišem sa lakoćom i to teško da nekome može biti uteha ko ne osjeća tu vrstu lakoće, dakle pišem lako i pišem brzo. I jako volim, to mi je omiljeni deo svakog newslettera, najviše volim kada imam vremena da napišem newsletter po 5 dana unapred i kada ga doterujem. I to je beskrajan proces. Ja ga doterujem doslovno do trenutka kad ću ga konačno poslati i mislim da bi se to doterivanje i nastavilo, da nemam rok, zato što je to jedan tekst koji može da se pegla i treba da se pegla. Dakle, da menjam rečenicu, da pažljivije biram reči, da izbacujem nepotrebne zamenice, da uočim neku gramatičku grešku koju sam napravila, koju ne vidim u prvom naletu.
Naravno, slovne greške nikad ne uspijem da iskorenim, jer to je nažalost posledica i tog mog nekog disleksičnog poremećaja, kako da ga već nazovem, tako da se sa slovnim greškama ne opterećujem, ali se trudim da sve ono što se tiče stila i što jasnijeg i preciznijeg prenošenja neke poruke, da na tome radim i nekako sam pažljiv posmatrač svega onoga što jeste u mom okruženju i odatle i crpim tematiku za svoje newslettere. I eto, kada mi je pre par nedelja neko na Instagramu rekao da bi voleo da u svom newsletteru pišem o ljubavi, ja sam u tom trenutku pomislila, ja nemam šta da pišem o ljubavi, kao šta da napišem, i ništa. Ja sam ostavila to na tome. Onda se primakao sad februar i ja sam bila 100% sigurna, ja nemam zaista šta da kažem na temu Dana zaljubljenih, ne zato što ništa ne osjećam, nego što to nije praznik kojim se ja bavim na bilo koji način. A onda se desilo da sam videla trailer za film Orkanski visovi i da sam shvatila da je to knjiga koju sam ja čitala u detinjstvu i da te knjige koje mi čitamo u detinjstvu u najvećoj mogućoj meri oblikuju naš doživljaj ljubavi koji mi kasnije praktikujemo jer mislimo da tako treba. I onda se sve to sklopilo. Dakle, to su bili dani i nedelje različitih informacija koje su delovale nepovezano, ali eto, neko je poželeo da pišem o ljubavi, ja sam rekla ne umem, onda je došao Dan zaljubljenih, onda sam videla Orkanske visove i sve se sklopilo tako da sam ja u stvari odgovorila na želju tog nekog ko prati moj Instagram profil i ko je želeo tu temu, a da nije to bila moja intencija. Dakle, ja nisam s namerom išla okolo i tražila, ne znam, najinspirativnije ljubavne citate koje ću da ubacim u svoj newsletter, jer mi se onda čini da to i nije autentično pisanje. Ja kad pišem ciljano, to je prodajni tekst, odmah izgleda kao prodajni tekst i niko ko čita nema dvojbu šta ja zapravo radim, ali da ne znam, zato što je 8. mart dan žena, pišem o ženskim pravima, ne znam, možda ću zaista nešto napisati, ali možda neću napisati ništa jer ne vidim ništa ispred sebe što bi me podstaklo da pišem na tu temu, tako da se nekako vodim za tim nekim svojim osjećajem šta je ono što ja vidim, šta je ono što sam doživela i na kraju krajeva uvek sebi postavim pitanje u kojoj meri ovo nekome ko čita taj tekst i koji je izdvojio vreme kao bitnu kategoriju, u kojoj meri taj tekst tom neko može da znači. Da li može da ga zabavi, nasmeje, rasplače, donese bitnu poslovnu informaciju, dakle, čemu će ovo da služi? Ako ne služi ničemu, onda se i ne piše. Tačno, mislim da je to baš dobra i lepa smernica zapravo možda i za neke ljude koji nisu toliko, da kažemo, vični samom pisanju. Pisanje kao pisanje nije neki, pa jeste kreativni proces, ali vrlo često se te teme nekako i same nametnu i sviđa mi se to što si rekla da prosto nekada neku temu ne vidimo, da tako kažem, i sad moram i ja da spomenem Snešku našu mentorku, koja je meni tokom jedne konsultacije, nije ni bitno koja je bila konkretno tema, rekla ne može dok ne može. I zaista jeste tako, kad stvarno koliko god ti možda hteo nešto i da napišeš i da kažeš i da uradiš, prosto dok ne dođe taj neki moment ne može, čak i ako pokušaš, neće to biti to. Tako da, apsolutno, sjajne informacije si sa nama sada podelila. Sad, volela bi da malo još proširimo, da tako kažem, priču, da se malo čuje gde si još aktivna. Znači, rekli smo newsletter, spomenula si svoj YouTube, ali volela bi prosto da to podeliš, da ljudi znaju gde ti mogu naći, zapratiti i prosto kakav sadržaj ti generalno deliš. Što se tiče tih nekih platformi koje bi bile interesantne, ona koja je najnovija i na koju sam posebno ponosna jeste moj sajt. On mislim da može biti koristan pre svega ljudima koji se bave mojom profesijom, zato što na sajtu mogu da pronađu sve ono što ja nudim kroz svoj posao i može da bude koristan zato što i na sajtu objavljujem događaje u kojima učestvujem, a koje bi nastavnicima mogli da budu interesantni, kao što su javna predavanja, konferencije, susreti sa čitaocima moje knjige. Dakle, sajt je zgodno mesto za informisanje. Sa druge strane, YouTube kanal je tu bar još neko vreme i on može da bude interesantan, odnosno znam da jeste i učenicima, zato što su to
besplatne lekcije iz književnosti, gde naravno jedno književno delo nije ispredavano do kraja i sasvim, nego je više tu da uputi mladog čitaoca u kom smeru da se kreće kroz neku knjigu. Kažem, YouTube je još neko vreme tu zato što je moja ideja za budućnost da sve te lekcije na YouTube-u u jednom vizuelnom, da ne kažem produkcijskom smislu učinim mnogo kvalitetnijim i da ih potencijalno prebacim sve u audio formu, zato što sam primetila da i ja kao neko ko voli podcaste, meni je recimo YouTube jedno od omiljenih mesta za saznavanje različitih vrsta informacija i znanja i veština. Retko kad imam vremena, a imam i strpljenja da sedim ispred kompjutera, nego ja slušam sadržaje, ne znam, kad peglam, kad čistim prašinu, kad pišem nešto, kad trčim, to su trenuci kada ja mogu da slušam te sadržaje i onda bih u nekom narednom periodu verovatno taj YouTube zamenila nekom audio formom koja bi se opet nalazila na mom sajtu i razmislila bi u kom obliku, odnosno u kojoj meri bi ona bila otvorena, u kojoj meri zatvorena, to tek treba da odlučim, dakle to je jedan veliki budući zadatak za mene. Instagram je naravno tu ne mrda, on je uvek aktuelan i tu su informacije uvek vrlo, vrlo sveže. Na sajt stavljam samo ono što je provereno trajno, a ne ono što je recimo, ne znam, aktuelno u narednih 7, 8, 9, 10 dana. LinkedIn je profil na kome se ja vrlo slabo pojavljujem, jer to nije mreža koju ja nešto posebno volim i cenim, ili bar nije meni dala one rezultate koje sam očekivala od mreže koja bi trebalo da bude profesionalna. Tako da, eto, to su valjda, mislim da nisam ništa zaboravila. Imam do duše i podcast, ali on spava već duži niz godina. Ima nekolicinu epizoda. Te epizode su nekako vanvremenske, kao što bi trebalo da budu i sve podcast epizode, ali nažalost toj formi nemam vremena da se posvetim, iako mislim da je jedna od boljih formi, posebno imajući u vidu, ja sam istinski ljubitelj podcasta i verujem da puno ljudi podcast koristi kao izvor za korisne informacije, ali jednostavno ne može sve i onda neka podcasta pa ćemo vidjeti šta će biti s njim. Do tada uvek možeš da budeš gost, zar ne? Tako je. Super. A šta su, ajde, to smo isto malo spomenule, ali volela bih prosto, evo sad na jedno mesto onako da se nađu informacije koji su to neki načini saradnje sa tobom, kako ti radiš sa ljudima. Ono što je konstantno aktuelno, do duše, konstantno 4 puta u mesecu su konsultacije 1 na 1 u trajanju od sat vremena. Na te konsultacije se javljaju moje kolege. Teme su najrazličitije od pokretanja sopstvene čitalačke radionice, preko brige kako da motivišemo decu da čitaju. Javljaju se čak i ljudi koji rade na univerzitetu, jer se sada u velikoj meri veštačka inteligencija prepliče sa nastavničkom praksom, pa otuda taj akademski ili teorijski pristup mora nužno biti udružen sa onim što je znanje koje, odnosno pre svega veština i praksa koju donosimo iz učionice, tako da konsultacije se jako brzo popunjavaju. Ja sam danas na Instagramu objavila da su aktuelna 4 martovska termina, 2 su već zauzeta, tako da tu treba biti hitar. Mentorski program je nešto što je popunjeno u vremenskom rasponu koji je meni bio potpuno neverovatan. Dakle, to nisu ni cele 2 nedelje bile potrebne, i to 2 nedelje zimskog raspusta, za koji sam ja mislila da nije neki period kad treba bilo šta oglašavati, ali rekao, ajde da upoznam ljude da nešto postoji, pa ćemo tamo negde da se dogovaramo u februaru. Međutim, tih 14 mesta je popunjeno. Sada se popunjava lista ljudi koji su zainteresovani za 2027. Dakle, ta lista nije obavezujuća, nego je lista na koju se prijavljuju ljudi koji bi želeli ili koji razmišljaju da se prijave na naredni mentorski program, i ona je već premašila broj ljudi koji ja mogu da primim, odnosno da radim sad sa ljudima i da im se posvetim. I tu je naravno moja čitaonica, tu se tek teško stiže do mesta i to sam shvatila nedavno, kada su mi čitateljke koje dolaze na moj čitalački klub rekle da li sam ja svesna da se mesta, odnosno termin za
rezervisanje mesta otvara samo 2 puta godišnje. I meni je to, ja uopšte nisam registrovala činjenicu da se to dešava samo 2 puta godišnje, tako da recimo sad u martu, odnosno početkom marta ću otvoriti prijave za jesen 2026. S tim što moram da naglasim, ima 2 grupe od 14 čitalaca, znači ukupno 28, a od ljudi koji su već prijavljeni, njih 10 je popunilo od tih 28 mesta, dakle suštinski ima samo 18, tako da i tu treba biti brz i to je nešto što kreće sam kraj februara, početak marta, kada ću objaviti prvo temu, jer su na čitaonici knjige tematski povezane. Dakle, najpre je bio Drugi svetski rat, sada je tema porodica, a u martu ću da objavim novu temu, novu čitalačku listu da bi ljudi imali vremena da pročitaju te knjige. I kažem, zaista treba biti brz, to ne kažem zato što požurujem ljude ili plašim ljude, nego zato što mi je zaista praksa pokazala da su 2-3 dana dovoljna da se tih 28 mesta, evo sad već to nije 28 nego 18, da se popuni i onda ljudima bude krivo i bude im žao jer moraju da čekaju narednih 6 meseci da bi krenuo novi čitalački krug. To je, čini mi se to, valjda nisam ništa zaboravila. Ja bih voljela da samo spomeneš malo još knjigu. Aha, što se knjige tiče, baš me je pre neki dan zvala urednica da me podsjeti da to jeste izdavački fenomen zato što nije pretparačka knjiga i nije roman, dakle nije nešto što se obraća velikom broju ljudi, a opet je ogroman broj ljudi kupio tu knjigu, dakle u ovom trenutku prodato je više od pola tiraža, a u samom startu ta knjiga je dobila tiraž od 2000 primjeraka, što nije uobičajen tiraž za takvu vrstu knjige, ali eto, Službeni glasnik je dobro procenio, to jeste poslovni rizik i svaka im čast na tome, zaista, ali pokazalo se da prosto iskustvo je i na njihovoj strani u toj proceni, tako da ono što mi negde u budućnosti planiramo jeste da pokušamo da izađemo u susret svim onim ljudima koji su me zvali da gostujem i u drugim mestima po Srbiji, pa čak i u Bosni u vezi sa knjigom, a istovremeno se planira i druga knjiga. Dakle, druga knjiga je zapravo potpuno isplanirana i prošla sam već nekoliko puta kroz koncept te knjige sa urednicom. Ona će ponovo biti knjiga koja je namenjena i roditelju i nastavniku, ali i detetu, i opet će biti knjiga radnog karaktera, što je meni jako važno, jer ja sam neko ko voli da čita sa olovkom u ruci i volim da pišem po marginama, volim da podlačim, i ovo će zaista biti taj tip knjige koji će se baviti pre svega čitalačkim navikama mladih ljudi, kako da uopšte pobudimo čitalačke navike, ali sam istovremeno shvatila da bih želela da jedan dobar deo svog vremena i pažnje u toj knjizi posvetim roditeljima, zato što su to ljudi koji strašno brinu o tome da li njihova deca čitaju, zašto ne čitaju, koje knjige čitaju, i da nekako tim ljudima pomognem koliko god je to u mojoj moći, da im prenesem ono što je moja nastavnička praksa, odnosno da ih doslovno osposobim za razgovor sa sopstvenom decom o pročitanom, jer knjige oživljavaju tek kada pričamo o njima i čitalačke navike se pobuđuju kada razgovaramo o knjizi, i onda mislim da smo nekako neopravdano svalili jedan deo tereta na roditelje, a da im nismo ponudili ono oruđe kojim ja profesionalno raspolažem. Dakle, ja ne očekujem od roditelja da postane nastavnik, ali bih volela da osnažim roditelja tom knjigom i da nekako povećam te kompetencije roditeljske za razgovor sa sopstvenim detetom o knjizi, i tako sam nekako zamislila tu buduću knjigu, odnosno tu knjigu koja već uveliko nastaje, mora biti gotova do juna da bismo se bavili dizajnerskim rešenjima tokom leta. Ja se već stavljam na neku listu da među prvima kupim tu knjigu, iako je moje dete tek 2. razred, nekako stvarno smatram da da kažemo i od rođenja može deci i da se čita i da se prosto radi na tim nekim navikama, i nekako mogu da kažem ponosna sam što je uticala sam na moje dete da nauči da čita pre nego što je krenulo
uopšte u školu i to nije bilo nešto, da kažemo, isforsirano, nego je to bilo mama, koje je ovo slovo i prosto dete je odjednom krenulo da čita polako i prosto sada je već onako jedan od, da kažemo, naprednije dece koja i tekako baš onako lepo i čitaju, tako da baš sam onako ponosna, ali ću sigurno kupiti knjigu zato što će mi značiti i neke, da kažemo, prečice, saveti i ideje kako to još možemo da razvijamo. Takođe, volela bi još da samo napomenemo da pozivamo ljude da se prijave i na tvoj newsletter, da tamo prate, naravno i na Instagram profilu, ali nekako informacije uvek prvo osvanu na newsletteru i... Tako je, tu si potpuno u pravu, to sam potpuno smela suma. Newsletter je zapravo mesto gde prvo plasiram informacije. Dakle, kogod hoće da se prijavi recimo u čitaonicu, on će biti sasvim sigurno bar 2 dana obavešten ranije, tako da upravo si, da, newsletter, tačno, to sam zaboravila, jeste mesto na kome prvo plasiram informacije. Tako je, i još nešto što bih volela da kažemo podvučemo, kad kažemo pretplati na newsletter, samo da podvučemo da je newsletter besplatan, to smo negde iz ranije naše konverzacije zaključile da malo buni ljude, dakle newsletter je besplatan način da prosto dođete do određenih informacija. Sjajno. Volela bi još za kraj, evo, ako bi ti mogla da izdvojiš jednu poruku, možda najviše za nastavnike zapravo i profesora, ali generalno za ljude koji slušaju i možda razmišljaju da li da pokrenu taj newsletter ili ne, šta bi ti njima poručila? Ako razmišljaju, onda bi bilo vreme da pređu u akciju, odnosno da za početak probaju, da bar vide kako to izgleda, da li oni mogu da izdrže taj tempo. Na kraju krajeva tempo diktiramo sami. To što ja šaljem newsletter jednom nedeljno, to ne znači da je to recept. Dakle, newsletter se može slati jednom mesečno, jednom u 2 nedelje, kad imamo potrebu da nešto stvarno vredno podelimo i kažemo. Tako da volela bih da svi ljudi koji osjećaju potrebu da pišu ili da se izraze na bilo koji način ili da podele neku vrednost koju imaju, da se oprobaju u formi newslettera, zato što mislim da je ona ušuškana i ugodna, daleko ugodnija nego što je recimo Instagram, pogotovo ljudima koji ne vole bilo koju vrstu izlaganja koje Instagram nužno zahteva. Ta forma newslettera mislim da može da pruži onu vrstu sigurnosti i spokoja koju društvene mreže ne mogu da donesu i na kraju krajeva na naš newsletter se prijavljuju ljudi koji to zaista hoće da čitaju. Dakle, daleko od toga da mi nešto namećemo nekome ili da možemo da se susretnemo sa ružnim komentarima kao što je to slučaj na društvenim mrežama, tako da ako se neko misli, ja bih najradije volela da taj neko proba. Pa nek proba mesec dana, ako ide, ako ne ide, ići će neki drugi put. Ali samo izaći iz glave u nešto što je akcija, ne mora to biti nešto glomazno, nešto nesavladivo, nešto što će da me zastraši, ali dok ne probaju neće znati. I takođe bih još jednom podvukla da je ta tehnička podrška stvarno važna, jer ako nismo spretni, ako nismo vični, a ja ne spadam u red takvih ljudi, nemam strpljenja, ama nimal da se posvećujem stvarima koje baš u tolikoj meri ne znam, ili da se posvetim stvarima u tolikoj meri koje će mi koristiti samo jednom, kao što rekoh malo pre, ja se neću baviti profesionalno newsletterom, dakle, da ih ne obeshrabri taj tehnički deo, jer za to postoji rešenje, dakle, postoje ljudi koji se bave time i to se postavi jednom i više se time ne bavimo. Tako da u tom smislu, čak i ako razmišljaju o investiciji, to je kratkoročna investicija. Dakle, nije sad ću morati svakih mesec dana da izdvajam novac. Ja izdvajam novac zato što imam veliki broj pretplatnika, ali u smislu postavljanja funkcije newslettera to je jednom i više ne. Osim, pretpostavljam, ako nešto neću da nadograđujem, širim ili nemam pojma šta sve sama platforma može da mi omogući. Tako da to bi bio glavni savjet, da probaju, da se osmele, da zatraže pomoć i da vide kako će to da izgleda bez nekog velikog pritiska ili prevelikih očekivanja da nešto moraju u određeni dan i u određeno vreme. Ako uhvate ritam
dobro je, ali svaki ritam je naš ritam, tako da nek bude i u jednom 15 dana, to se i dalje zove ritam. Tako je. Ja bih dodala još da MailerLite jeste besplatna platforma koju može da se koristi do nekih 500 pretplatnika. Nakon toga verujem da ljudima već postane i isplativo da i plate određenu pretplatu, tako da u svakom slučaju može se i besplatno isprobati, pa onda prosto videti kako se pronalazite u tom kanalu. Prije nego što odjavim ovu epizodu, da li ima nešto što te ja nisam možda pitala, a da bi ti htela da podeliš sa slušalcima? Ja mislim da smo dosta onako informacija prosledili i obuhvatili. Ja sam tipičan nastavnik, što znači da je zaboravnost jedna od mojih ključnih osobina, tako da nije isključeno da ću za 1-2-3 sata da se setim, trebali smo da kažemo i ne znam to i to, ali evo sad mi pada na pamet da je jako važno nekome ko počinje da piše newsletter, ono što sam ja takođe naučila, a to je segmentiranje teksta u online prostoru, koja u velikoj meri doprinosi pažnji čitaoca, dakle izbjegavati blok tekst, boldovati ključne stvari koje mi smatramo da su ključne. To su pravila koja suštinski važe za i Instagram na kraju krajeva, samo što je Instagram značajno kraća forma i ja bar ne znam da boldujem stvari na tekst na Instagramu, ali mislim da bi nekome ko počinje da piše newsletter i to značilo da pokuša da ne piše u formi srednjovekovnog svitka, dakle tekst u bloku, nego da razbija, jer tekst na manje celine, zato što mi svi imamo problem s pažnjom. I u tom smislu i čak i takve stvari mogu doprineti većoj čitanosti newslettera, pa eto i to možda imati i u vidu kao jedan mali praktičan savet. Jeste i tekako korisno, jer i pored nekako čini mi se koliko god mi pričali o tome i dalje viđam te neke tekstove koji nemaju praznih redova između, što me onako malo, da kažem, ajde, smori, ali dobro, lagano, sve će se to savladati i naučiti. Hvala ti puno što si ovo podelila, kao i sve ostale informacije. Ako se još nečeg setiš, ti mi piši, uvek možemo da ubacimo u sam opis epizode možda još neku ključnu, da kažemo, i važnu informaciju. To je to, dragi naši slušalci, puno vam hvala što ste bili sa nama i što pratite podcast Tajne uspešnog email marketinga. Ja se nadam da ste uživali. Sve Anđelkine linkove koje smo pomenule tokom ove epizode ja ću ostaviti i u opisu epizode, tako da će biti dostupni na svim podcast platformama. Tebi, Anđelka, veliko hvala što si izdvojila svoje vreme i što si bila moj gost i nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala ti još jednom. Hvala tebi na pozivu. Hvala vam što ste pratili podcast Tajne uspešnog email marketinga. Nadam se da vas je današnja epizoda približila cilju da se istaknete email marketingom, izgradite kvalitetne i dublje odnose sa vašom publikom i na kraju, naravno, prodate. Vaše mišljenje mi je kao i uvek veoma važno, te vas pozivam da pratite i ocenite podcast epizodu, ostavite komentar ili je podelite sa nekim za koga znate da će mu biti korisno. A za više informacije o email marketingu posjetite moj sajt draganarepac.com i naravno prijavite se na newsletter.